pre nego što krenemo da pričamo, prvo ćemo malo, kume, da pokažemo samo šta ćemo da radimo. Pošto smo na dijeti, uzeli smo po jedno parče. Dijetalno, sa voćem. Dijetalno. Da, pistač čist, sa čokoladom i nečim. Nastavljamo za 3, 2, 1, sad. To je jako važno. Jako važno, znam. I to i seče. Kume, ja sam imao 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 komada. Koje bi gledao? Koje bi gledao. Tu su otpali Honda SH 300, to nismo uspjeli. Vespa GTS 310, to je čisto bilo reda radi. Aprilia SR Max 300, to uopšte nismo ni našli kod nas. Ono što sam zapamtio, BMW košta 9990. Tako je. Pritom, iskreno da budem... On je najskuplji. Da, on je najskuplji. Najjeftiniji. Simada X 300 je 4800. Znači, raspon cena od 4800 do 9900. Yamaha X Max, evo ovdje su cene, od 7000 osnovni model koji nema ništa do 8200 koji ima sve. Tek Max Plus. Da. Mislim, svi imaju manje više, ono što je meni najbitnije, svi imaju ABS i sistem protiv proklizavanja i to se ispostavilo baš onako super. I to je prava stvar za, pogotovo za gradske uslove, za hladnije vreme, za hladan asfalt, za crtice one na putevima, pešačkim prelazima i tako dalje. Pešački prelaz je ostalo, da. Ti si vozio, nisi baš sve vozio, neke si vozio, neke nisi. Da, ja sam u Yamahi probao Tricity. Da. Što je bilo interesantno. Ajde, na primjer, ovako sad za one koji imaju B kategoriju i ne razmišljaju da požu za... Kako je to varijanta? Ili menja u doslovce motocikl ili ne? Skuter, da. Pa skuter, mislim, ne mislim motor, sad ideš da... Bez obzira što ima ona dva točka, pričam, za ona dva točka napred, nikakva razlika mi nije bilo vozio njega ili skuter s jednim točkom napred. Pravo ti kažem, jedino gde se oseti to je u krivini, lakše se obara nego skuter, jer ona dva točka se onako nekako... Na smicanje. Smiču se. Da. I onda je to interesantno. Ja nisam nešto stekao utisak, tamo su mi rekli da oni svi imaju osjećaj da je kao bolje prijanjenje, što 100% jeste, ili imaš dva točka napred. Ali valjda kad voziš testno vozilo, onda si uvijek malo oprezniji u toj vožnji, ali ovako, niti on nešto širi od običnog skutera, niti šta, a prijanjenje, verujem da je bolje napred, a najveća prednost mu je B kategorija. Da. To, razlika između njega i recimo onog Piaggio MP3-a, što Piaggio čak nema ćopovu, toliko su savršili to lokovanje, ta dva prednja točka, da možda ga ostaviš kad ugasiš, kako ga ugasiš, on stoji. Da, on kaže čak po 45 stepeni, ko je rekao dečak tamo iz... Tako, nagli su ga na 45 stepeni ugasili, on nije pao, dok u Tricity Yamahinog to nije tako, on ima posebno dugme za zaključavanje, tako da kad staneš, zaključaš, čim kreneš, on sam otključa. I nije loša to varijanta, mada kad ga nagneš tako i zaključaš, mislim da bi pao. Čak smo ono probali, jednom sam ja duše sedao na njemu i zaključao, ali ne pod baš 90 stepeni, naginje se malo. Tako da, ali odlična opcija za nekoga ko neće da polaže. Znači, ako nemate A kategoriju, imate Yamahu Tricity i imate Piaggio MP3. MP3. Ajde sad na X Max, kako ti se sviđa? Mislim, meni je ona lepa, Dalija kaže da je jako udobna. Pa lepo izgleda taj motor, nema šta, mislim, standardno Yamahin dizajn. U posljednjih par godina su oni, taj X Max, T Max, oni baš lepo izgledaju, lepo zvuči. Ja ga nisam vozio, ali pretpostavljam da isto lepo ide. Ja sam vozio nekad Yamahu Versity koja je bila 300 kuba. Ovo je naslednik toga, da. Odlično ide. Super ide, malo me ono sa ABS-om me malo iznenadilo što par puta je proklizavao, ne znam zašto, možda je taj testni model nešto u problemu. Pa ili je možda bila vrućina, pa onda ti je to proklizavanje trajalo umjesto par milisekundi malo duže nego što je kod ovih ostalih. Pa da, ali isti su na vremenski uslovi svih dana testiranja, manje više u par stepeni. Pa jesu, da, ne znam. Mislim, realno to. Ono što mi je kod Yamahe, na primer, nosivost je 163 kg, ako se ne varam, kod X Maxa. Znači, to je za dve osobe i... I stvari si
prešišao limit. Da, sa nama koji imamo 0,1 tonu, da. To govori za sebe, 14-15 točak, to je sve okej. Visina sedišta mi je okej. Yamaha ima lepu zapreminu prtlježnika ispod, ja mislim, oko 45 litara. Tako da to je... Sa dodatnim koferom, to je sa dodatnim koferom, da. Sad uzeti sad tu varijantu od 8.200 i 7.940 eura, gola je 6.900, 7.000 eura. Za skuter skoro dođe kao moj BMW, malo jeftiniji od mog BMW-a, od main motora. Honda je 330 kubika, 29 konja, nosivo 180 kg, na primjer, to je već pristojno. Da, isto 14-15 točkovi, zapremina prtlježnika 48 litara, ja mislim da je 45-48 tu negde, isto ima pristojni prtlježnik, ali cena Honda je koliko beše 7.500 eura ili 7.850 sa koferom, daju beskamatni kredit, tu čak nismo nešto ni puno uspeli ni da popričamo sa ljudima, bili su u gužvi, u posolu i tako dalje. Meni ona ne izgled možda jedno, u top 3 po izgledu. Jeste, lepa je. Malo je plastika onako slabašna. U odnosu na Yamahu. U odnosu na Yamahu, koji ima mnogo kvalitetnije plastike, ruku na srce. Da li je problem, nagnuta je pozadi, nema zašta da se uhvati pozadi. Malo je onako... Ima, ali se ručke čune. Da, jedna žulja i jedna je ovako, položaj nogu smeta i onaj deo. Odbija nogu, kao meni što odbija nogu na ovome vođu. Vođu, da. Na vođu meni to je veliki problem. BMW C400, ne znam šta bih rekao, za 10.000 eura dodam još 2.000, kupim kao tvoj motor. Jeste. Ja njega nisam vozio, ti si vozio. Verujem da ide, da je sve na njemu okej, osim što mu je prtlježnik ispod manji, najmanji kod svih. Da. Staje navodno jet kaciga plus full face kad se malo otvori onaj deo. Da, ona je suluda varijanta. Tu jedino što imaš prostor za noge, najbolji prostor, da ispužiš noge kod čovek, barem za moju visinu. Mislim da, evo, odmah unapred to mogu kažem da ta opcija mi otpada. Na igre, da. To odmah mogu da kažem. Bez obzira što je BMW, mi nismo uopšte neki koji pate od toga da to mora da bude BMW ili da je nešto marka mi znači. Za nekog koga znači da vozi BMW, da. Pa ne, da mi znači, onda ne bi išao ništa ovo i radio, nego bi otišao u BMW, dobar dan, dajte mi taj motor C400, C650 ili ostalo i... I završio posao, tako. Hvala lepo, molim lepo, doviđenja lepo. Piaggio Beverly, provozao sam onaj nego Beverly 400. Gdje si, evo ga, kuca je došla kod nas. 6.899, skoro 7.000, kad bi se uzeo, koliko reče kofer, nešto oko 400 eura je kofer. Znaš šta, to mi isto kao Vespa na 16-inčnim točkovima. Display dole, bukvalno mi isti osjećaj. Još je ovo imao veliki vizir kao i tvoj. Da, malo je udobnije, mislim, samo od Vespe i to je sve. 180 nosivost, što je sasvim okej, a prtljažnik po nekim mojim prtljažnika 35 litara. Znači, nije nešto preveliko baš bilo ispod sedišta. Sad dolazi Zontes 368G, 368E. G je ADV varijanta, G je, da, ADV, koji liči na Hondu X ADV i mogu ti reći da vrlo atraktivno izgleda. I ja sećam se kad smo vozili i E i G i menjali se da su nas, još su bili u istoj boji, ako se ne varam, tako? Beli su bili jedan i drugi, da. Baš su mu onako upadali u oči, čak i Dalija dala, pošto imamo bele kacige, kažu, mislim da ste policajci, je? Možda, ne znam ja zbog čega, ali... Možda i zbog toga. Mislim, ono što je interesantno kod njih, 368 kubika, 39 konja, 38,39 konja. Znači, vrlo snažan, nosivo 180 kg jedan i drugi, 17 litara ima zapreminu rezervoara. Maltene najveći od svih. Ono što je interesantno, na primjer, kod G varijante, 17-inčni prednji točak, kao motocikl. Pa dobro, 15-ica je više kao putni, to je kao skuter, zato on ima 15-14, a ovo je kao ADV ili TX ADV, malo veći točak napreda. Da. 52 litre zapremina prtljažnik ispod sedišta. Ogrom, jeste, stvarno ogrom. Znači, jedan Kinez može da stane. Provali smo jednog i drugog i vozili smo jednog i drugog. Udobniji mi je
je udobniji, ali samo zbog mekši. sedišta, ali mi polože nogu za to bolje na Malo je G-u. povišenje na Na E, malo su noge gore, volan dolazi blizu kolena, ali mi je lepše sedište, ali mi je sedenje lepše na G. Jeste. Meni smeta onaj zadnji deo koji na većini mi motora smeta. Smeta mi zaštita od vetra, na primjer, isto na tom G. Malo šušti i probija kad pređeš 50-60 na sat. Ali meni je, na primjer, interesantno onaj fuzaster za vozača, staviš noge i ponaša se kao na motoru. I ono što je interesantno, šta se on nudi od opreme? Znači, prednju, zadnju kameru, ručnu onu kočnicu, podesi vizir ručno, kreš barove, maglenke. Sve to dolazi za cenu od 6200-6300 eura, koliko beše. Razno i ostali nude, ali samo ovi, da kažemo, Kinezi, Zontes i Vođ, recimo, nude kamere. Ovi ostali to uopšte nemaju. Da. I ručnu kočnicu imaju samo Vođ i Zontes. I to je super, kad parkiraš negde možeš samo, mislim, mehanička je ona kao... Tako je. Čekaj, ima onaj tvoj MP3 ima ručnu kočnicu. Trisiti je imao ručnu kočnicu, jeste, da. On je imao ručnu kočnicu, ali svi oni nemaju ništa od ove dodatne opreme, nešto specijalno. Što je logično da se ovi brendovi koji nisu toliko etablirani kod nas, da se oni nude sa dodatnom opremom da bi navukli ljude da dođu kod njih. I ko ti ostaviš SIM na kraju, i to smo vozili 2, 300 i 400. Tako je. I to je interesantno, 400 je, oni pucuju tu kao da je motor, zašto ima prenos na lanac, napred je plastika. Pa kao XADV. Da, napred je siromašan, tako da imaš osjećaj baš kao da voziš motor. Mislim da ima manje plastike nego kod mene na BMW-u, onaj napred, nego volan, i to je to. Pa da, lepo i rekao je dečko da je to na šasi od motocikla, ne na šasi od skutera. Tako je, šasi od motocikla koje ima, eto, tu plastiku i automatski menjač i tako se slično i vozi. Vozi se više kao... Kao motor. Pa ne, vozi se više kao skuter, ali položaj malo je kao motor i imaš osjećaj kao da si na motoru. Ovo je S300, na primjer, sećam se zaštita od vetra -4, ne 0, nego -4. Imao je problem onaj sa zaglavljivanjem gasa. Da, nisi rekao cene za ove, sad što smo prošli. Ne, za Zonte sam rekao 6200. 290, ja mislim da su tako nešto. A Simovi? Nisam ovde. Simovi su ADX 300 je 4800, a ADX TG 400 je 7000. I oni imaju opcije za kofere, pa imaju sad nešto čekaju, stiže, biće, neće, da, nosači fale, pa lepo izgleda, baš onako. Pa to je taj stil kao XADV, to sad svi kopiraju. Da, onako siromašnu i onu instrument tablu, malo nižu, problem sa onim dugmićima. Kod Sima jeste, da. Malo je baš čudno da se podešavanje za tablu da menjaš, da li će vidiš kilometar sat ili vreme, to je kilometražu pređeno ili vreme ili temperaturu menja se na displeju koji ne može dovatiš osim ako stojiš. To je, nešto mi je to malo baš čudno, ali dobro. I ostao nam je SR4 Max Vođ, koji smo i poslednji testirali i vozili, ako se ne varam. Dobili smo informaciju da je to... Znači, ispalo je da je Vođ kopija... Da. BMW-a u svakom smislu, za sve ove sem boksere, a? Tako oni kažu u... Da, cena je koliko? Oni su nešto spustili. Trenutna cena u ovom trenutku je 5899, znači 5900. Meni je smetalo ono što dole... Plastika malo ti pomere nogu, da. Baš me žulja. Znači, ne pomere, nego žulje. Više žulje nego što pomere. Onda moram ja da pomerim nogu. Na displeju nema prikaz, na primjer, ono koliko do još kilometra možeš se pređeš sa punim rezervoarom, koliko imaš. Nema potrošnju, nego to sve moraš da ulaziš u neki meni. Ali on ima, na primjer, napred 2 disk kočnice. Tako je, imaš i 2 boksa. 2 boksa. Da, ima sa USB, ima upaljač. Oko 160 kg nosivost, dok Simovi su, na primjer, 175-185 kg nosivosti, Zonte 181, April X Max kažu 210 kg nosivosti. Garancije su 2 godine za Piaggio grupaciju i 2 godine... I možeš da dokupi još 2. I možeš da okupiš 2. Uglavnom su 4 godine. Uglavnom su 4 godine, 3-4 godine BMW 1 i BMW 5, da. Tako je. Kod BMW-a neograničena kilometraža, kod ostalih je uglavnom 10.000 godišnje. Da. Rekli smo i za servisne intervale. To smo rekli, rade tako od 5 do 10.000 km. Uglavnom su svi na 5, samo je BMW na 10, ja mislim.
I kume, šta je tebi najviše privuklo pažnje od skutera? Onako od ovih. Ja znam da neke nisi vozio, neke si gledao, zagledao, udarao i sve ostalo. Pa ne znam šta bi ti rekao. Možda ovaj se zove, vučemo na istu stranu zove ADV varijante. Meni izgledaju atraktivno i ta Honda i taj, Svi ovi kako što se su zove, skuteri Sim 400 i Zontes, G varijanta. Taj Sim 400 mi je interesantan za vožnju. Onako, položaj mi je taj ok za sedenje, jer to mi je uglavnom sve ono gde sam sedeo, pa ja sedim kao na noši, gde su mi noge malo gore. To mi ne prijemi za kičmu i za sedenje. Eto, kažem, nogi u offside-u. Da, pa to je možda pružiš napred, ali kad ispustiš ovde, onda su malo onako kao... Ne znam šta bi, ne bio ti u koži. Ko ja prošle godine, šta ti kažem? Dobro, ja sam navijao za nešto drugo, ti si navijao za nešto prvo. Pa ja bi uvek da me pitaš, kao što sam i prošli put vikao, vikao bi Yamaha, to mi je zbog posle mog Versitija, ovaj X-City, to je X-Max bi mi bio ono kao neki prvi izbor, pravo ti kažem, Yamaha. A ako bi razmišljao srcem, mislim da smo došli do trenutka kada prošle godine smo pričali o tome motorima i o tome da li neki brend ili Kinez. Mislim da kod skutera to sad više nije uopšte problem i da uopšte ne mora čovjek da uzme u obzir to sad kao da li će bude brand name pa da traje ili da ne traje. Mislim da to sad možda... Meni upotrebno vozilo, voziš ga godinu, 2-3 dana, prodaš i opet u krug, i opet u krug, i opet u krug. Najbolji su mi išli Sim TG i Zontes. Ide pogotovo G. Položaj mi je dobar, snaga ide, oni su svi lepo izgleda, 10 konja od svih ostalih više. Tako je, tako da ta dva su mi da kažem možda... I nude najviše od opreme. Tako je, pogotovo to, i oprema pride što ide, a ako bi trebalo da bude, se bira brend, onda bi to možda bila Honda. ADV, X-ADV, mislim, van cele priče. No, 15.000, da, i 750 kubika i to nije za grad samo. Tako je, da. I oko grada. Tako da, eto, to je neki moj, kako se zove... Da, na primjer, što smo izračunali, ako kupiš Vođ... Kupiš Vođa za, koliko smo rekli, 5.800 i nešto. I ostaje ti, znači, još... Do BMW-a, pričamo, pravimo razliku između BMW i njega, pošto i slični, i kažu isti agregati ili šta god da je tu nebitno. I ostaje ti dovoljno para da možeš da kupiš gorivo za 75.000 km, to smo izračunali, je li tako? Tako je. To je barem nekih 8 godina vožnje. Tako je. Razlika u ceni. Da. Sad, BMW će verovatno da živi tih 8 godina, vođi još se ne zna da li bi preživeo do tih 8 godina vožnje, kako će se ponašati, ali verujem da to, ako loncim pravi iz jedni za drugi, da će da valja. Vidi, to će vreme pokazati. Koliko Zaretov ima Sim? Da, Zaretov Sim iz 2002. 3. godine, ne zna se koga nije vozio. I dalje. To je Magare isto ono, kome god treba. To ti kažem, za skutere to potpuno, ja mislim, drugačija priča. Slažem se. I uopšte nije, po meni, to nešto treba uzimati u obzir. Treba pogledati šta nude od opreme i kako to izgleda. I kako tebi stoji, kako ti... Jer to kineski skuteri, ja sećam kad se pojavili, pa je moj kolega kupio John Way. Skuter koji je vozio 3 godine... John Wayne? John Way. John Way. I on bukvalno se posle 3 godine sva ona živa plastika raspala na njemu i tako dalje. Sad to više nije uopšte ta priča, mislim, i to je bilo pred 10 godina. 15 godina, da. Sad je to već došlo druga stvar. Kinezi idu i kao ovim motorima, ali nisu još, ja mislim, stigli dotle, možda i jesu. Evo, vidjet ćemo, provozao sam i Vođa 900. Fil je sličan. Ajde sad, kad si ubo tu temu, ja ću da prenoćim i sutra ću da odlučim. Imam 1, 2, 3 su mi u najužem izboru. Dobro. Neću da pogađam, neka bude. Kazat ćeš. 3 su mi u najužem izboru. Ne znam, ajde. Hoću i sa suprugom da se posavetujem, tako da to ćemo u sledećoj epizodi. Evo smo sad samo analizirali šta smo videli, ali me sad živo interesuje Vođ 900 i GS 800 koji kažu da su isti motocikli, isti agregati. Ono što smo videli, što nam je Mimi iz Sarajeva rekao, kaže, vidi da li ima Torex šrafove. Ima Torex šrafove. Deluje mi oni poklopci dekla da su isti.
kako sam gledao raspored šrafova, delo je kao da su isti. Tako da možda bude da je to, ovaj se zove, barem s polja isti agregat. Ovi u vođu kažu da je mapa verovatno drugačija, programiranje je sigurno drugačije I elektronika, verujem. Elektronika koja ga prati i sve ostalo što ide. Ja mislim da je verovatno i kontrola strožija kad se pravi za BMW i sve ostalo, ali moje osjećaj je sličanje, ono gde vidim razliku, kočice su malo slabije. Od BMW-a, jel? Ne, nego kod vođa. Kažem, u odnosu na BMW-a? U odnosu na BMW-a, to kažem sa razlike u odnosu na ta dva. Dobro. Sedište mi je malo neudobnije, quick shifter mi malo secka, kad se šalta na gore i na dole. Kod BMW-a mi to ide na gore, pogotovo ko u puter, znači bukvalno 3., 4., 5., 6., znači samo kaže bzz i kraj. Nizbrdo isto tako, ako si u dobroj turaži, naravno, nizbrdo isto radi odlično, kod vođa mi to malo klima. Dobro. Možda je nerazrađen i on je to, nije, ne znam, dalje prešao par stotina kilometara, pa je zbog toga, eto, to sam nešto što sam primetio. Onda položaj sedanja je isti, oprema je doduše bogatija na ovome nego na BMW-u, ima isto kameru koja snima, dobiješ odmah crash barove, keyless ima i kod BMW. Maglenke odmah dobiješ, sve to dobiješ ovde. Onda ima modove vožnje, isto s time što mu je, to je ta elektronika i to mapiranje, na vođu je sport, znači toliko nervozan, toliko kida, da ću baš te potegne, oštar je i na BMW-u, ali čini mi se da je to nekako tačno iskontrolisano. Kad daš gas, on ubrza, da ti taj osjećaj da ide brzo. Ima parabolu, a ne ugao. Tako je, a ovde mi se čini, bukvalno ga takneš, on možda nekom to će da prija, meni to znači da po gradu ne mogu da voziš u sport modu. Čim je, osim na nekom motornom putu ili ne možeš se voziš na stazi, nemam priče o stazi. Tako da mi samo to, on ima neki 10 konja više nego ovaj moj, ili ti jedno 10 konja manje nego F900. To je BMW iz nekog razloga, da, je moj F800 imao 87 konja, F900 ima 103, za ovaj su rekli 94-5 konja, recimo, da ima ovaj vođ. Tako da, lepo vuče, lepo ide, zvuk mu je drugačiji, znači drugačije se čuje, auspuh, iako izgleda na okom, izgleda isto kao moj, drugačiji zvuk ide, drugačiji agregat koji ide, ovo je doduše nov agregat, pa onda on malo pišti, to je vjerojatno dok se malo ne razradi i ostalo. Tako da, nije loše, 9.900 dobiješ... Zaštita od vetra? Zaštita od vetra... Isto, a? Isto, da, još da ne pomenemo da moj BMW dolazi sa duplo kraćim vizirom, pa su sad oni dali na aktive. Čekaj, vođe 990, a koliko je BMW, na primjer, sa svim onim, izađe 14.000 sa tim svim dodacima, da kažemo, što bi uzeo da uzmeš keyless, crash barove, maglenke... Ne znam da li 9.900, da li ide s koferima ili bez. Ne, bez kofera. On je bez kofera, ali su njihovi koferi, ja mislim, oko 1400 evra, sva 3 kofera da uzmeš. Dok je kod BMW-a to, boga mi, 2.500 evra, ja mislim. Znači, ili ne, 1800 ili tako. F800, da kažem, da izađe oko 15.000 sa svim, a ove izađe 11.500. Tako je. To je znači 3.500 eura razlike. Tako je. I to je jedno 40.000 km vožnje u benzinu. U benzinu. 34, sa? Tako je. To ti je jedno 2-3 godine da se voziš. Pa ti izaberi, da. Delo mi je sasvim okej. Ona plastika i sve kako je urađeno, položaj sedenja, on još i, ja imam Maxxis gume sam dobio, za koje nisam čuo dok nisam uzeo BMW-a, mislim da ima Pirelli Škorpion, reći, ili tako nešto gume. Da, Pirellijeve gume imaju. I on ima napred 17-icu i žičane felne. Ne, 21 on ima onaj... Vođ ima 21, ti imaš 19 napred. Tako je. Moje su aluminijumske, njegove su žičane. Interesantno, pravo ti kažem, uopšte nije to neka specijalna razlika između ta dva, u ceni nekome će možda da znači. Da. Dobro, ništa, završavamo ovo. Ono što je bitno i što sam zaboravio da napomenem, da svi imaju na lageru skuterima, pričam, kume,
vraćam se sa vođa i BMW-a na normalnu stvar, onu primarnu moju trenutnu muku, svi imaju na lageru za odmah. Tako je, pa sred sezone. I uskoro u svim bojama, ja mislim. Da. Tako da, to je to. Vidimo se za presudu i za preuzimanje motora. Hvala ti, kume, za ovo maltretiranje. Šta ti ali si kažeš? mi mnogo pomogao. Da kažemo šta sam odlučio i zašto sam odlučio. Odlučio sam odnos cene dobijenog i ono što meni treba.